više aktivira. To bi bilo jako lepo. Op. Odmorio sam 10 minuta, pojeo pitu, popio kafu i polako krećemo nazad. Ovaj put sam odabrao malo drugačiju rutu od one kojom sam došao. Vidjet ćemo sad. Piše da može da snima 14 sati.
već ovdje gdje god da sam. Hvala. Ima kilometraži. Duboka hidratacija. Samo moram da nakratko kacigu podignem, izvinjam se. I da konstatujemo samo da sam totalni debil. A zašto sam debil? Zato što sam kod Golupca, tamo kad sam skinuo kacigu, mikrofon koji je bio u njoj, zakačio sam ovdje na ovaj prsluk. Zaboravio sam da vratim mikrofon u kacigu kad sam krenuo iz Golupca. Tako da ste vi do sad slušali vjerovatno samo vetar i ništa drugo. Ček samo da poništim kilometražu. Uglavnom, potrošnja je bila 3,3 od Beograda do Golupca i sad do ovdje gdje god da sam. Samo da krenem pa ću da vam pričam. I to je to, ljudi, idemo na autoput i dalje za Beograd. Dakle ovako, da sad da rezimiramo prethodnih pola sata vožnje ili tako nešto. Možda i više, možda i celih sat vremena. Dakle, gledali ste prethodnog petka vožnju od Beograda do Golupca. Sve ste vidjeli, sve ste čuli. Kad sam došao do Golubačke tvrđave, stao sam da nešto malo pojedem, popijem. I tom prilikom sam ovaj mikrofon koji mi inače ide u kacigu izvadio i zakačio ga tu negdje za ovu kragnu, za maramu, ne znam nija gdje sam ga već zakačio, nije ni bitno. Znači, šta se desilo? Ja sam se ponovo namontirao za polazak, namestio ovu kameru, namestio ovaj snimač zvuka. Sve sam lepo uradio, sve sam lepo zakačio gdje šta ide. Međutim, mikrofon mi je ostao na kragni. I ja sam onda pričao, ali vi vjerovatno ništa od toga niste čuli, vjerovatno ste čuli samo vetar. Izvinjavam se zbog toga. I sad kad sam stao da sipam gorivo, pade mi na pamet da proverim i video sam šta sam uradio i kakav sam propust napravio. Ali dobro, ne zamerite. Inače, ako niste čuli, a vjerovatno niste, prokomentarisao sam kako bi ovo i ovo danas, ova vožnja do Golupca i ona prethodna vožnja do Divčibara koja je bila juče u realnom vremenu, kako bi to bile savršene vožnje, savršeni dani, sve bi bilo savršeno, samo da nema ovog vetra. Vetar me ubi. Dobro, uzimamo karticu. Uzmite karticu, uzeli smo. Kategorija 1, šta god to značilo, i samo ću da stanem ovdje, da karticu stavim u džep i da se nadam da je neću izgubiti nigde. Zalepljeno, zatvoreno, super. I idemo dalje. U dolasku, u prethodnom klipu sam pomenuo da u zavisnosti od toga kad dođem do Golupca, koliko mi vremena bude trebalo i koliko mi vremena bude ostalo, da ću možda da produžim vožnju do Donjeg Milanovca, da idem malo pored Dunava. Međutim, stvarno me je ovaj vetar ubio i stvarno nisam imao ni želje ni snage da nastavljam dalje. A treba se i vratiti za Beograd i treba i za to sačuvati malo energije, tako da sam zbog toga hteo da se okrenem i da krenem nazad. Možda neki drugi put, kad ponovo budem imao neki slobodan dan i kad bude bilo malo manje vetrovito vreme, možda se odlučim i na tako neku vožnju, ali danas stvarno nije mi do toga. Što se povratka za Beograd tiče, alternativa je bila da ne idem autoputem, nego da idem do Smedereva, pa onda tamo preko Grocke za Beograd. Međutim, mislim da bih tu opet izgubio previše vremena
i onda bih ja bio pod pritiskom, tako da mi je ovo bolja varijanta. Dakle, Sim je, kao što ste vidjeli, trošio 3,3 u prosjeku. S obzirom na to da je bilo dosta autoputa, da je bilo brzina i do 120-130, ja sam zadovoljan, korektna potrošnja. Sad sam sipao 7,5 litara, što znači da je u njemu ostalo još 4 litra, a bio je na 2 crte. Što znači da je on mogao da pređe još nekih, možda još polovinu ovog puta koji sam do sad prešao. Tako da bi se, ja mislim da bi se bez problema vratio za Beograd i ostalo bi mu verovatno još malo u rezervoaru. U što sam uhvatio neku lepu tačku iza ovog kamiona, ništa ne osjećam. Nema onog bacakanja levo-desno. Vozim 95, a gas, pogledajte koliko sam dao gas. Evo ovoliko. I to je to. 95 na sat. Sad trošim, ja mislim, 2 litra na 100 km. I ako nemate ništa protiv, ja bih se jedno vrijeme ovako vozio, jer stvarno mi je dosta i vetra i buke i brzine. Ja sam čovjek za ove fine, mirne vožnje. Nisam ja za to divljanje 120 na sat. Ne, stvarno malo mi je previše i buke u kacigi oko glave i hoću da čujem svoje misli i da mogu s vama da pričam normalno, a da se ne derem. 47 km do Beograda. Ja mislim da sam u dolasku pokazao kako Sim može da ide autoputem, tako da sad u povratku ne bih više da ga mučim. Ne kažem ja da on nije napravljen za te brzine, ali kažem da se ja ne osjećam prijatno kad ga vozim preko 100 na sat. Čak i sa podignutim vizirom preveliki su udari vazduha, prevelika je buka i uopšte ne uživam u toj vožnji. To je baš ono vožnja, ajde samo da stignem što pre tamo gdje sam krenuo. To je taj režim. A ovo, 90, 100 eventualno, ovo je već uživanje i ovo je neki vid vožnje koji meni lično najviše leži i najviše odgovara, tako da ne bih menjao ako nemate ništa protiv. Mnogo mi je žao što mi je ona kartica otkazala i što Insta360 kamera nije u funkciji, ali jednostavno nisam imao više ni jednu rezervnu, jedino da izvadim karticu iz ove GoPro kamere ili iz ovoga što snima zvuk, pa da onda ostanete bez jednog od ta dva, što bi bio mnogo veći gubitak. Tako da ne znam, sad kad dođem kući provjerit ću o čemu se radi, da li treba da se ponovo formatira, da li joj ima uopšte spasa. Pokušat ću na kompjuteru da je povratim u život. Pokušao sam na samoj kameri da uradim formatiranje, ali kamera ne prepoznaje uopšte karticu, kao da nije ubačena. Nemam pojma šta se dešava. Bez veze. Eto, taman pomislim da sam sve lepo sredio i obezbedio i da sve imam podešeno za ove duže vožnje i za neke lepe snimke. Kad jok. Izvolite, gospodine. Umčari 6 km. Sjećam se onog team buildinga tamo kad sam išao Mustangom i video sam da postoji ruta do Umčara autoputem, ali ja sam tad bio u fazonu kakav crni autoput na skuteru od 125 kubika, nisam lud valjda. Pa sam onda išao u probnu vožnju do Lipovice i nazad da vidim kako se Mustang ponaša na magistrali, jer sam znao da tom drugom rutom do Umčara moram prvo Ibarskom magistralom da odem do Rušnja, pa onda tamo po onim lokalnim putevima. I ja sam se toliko psihički spremao za tu vožnju i za tih koliko, 10-15 km magistralom, da ne mogu da vam opišem. Poneo sam 2 flaše od pola litra goriva kao rezervu, ili jedna beše, nemam pojma, ali imao sam neku rezervu goriva koju sam sipao pre povratka iz Umčara za Beograd i čini mi se da mi je trebala. I ja sam planirao taj put od
koliko, 70 km možda, kao da idem 700 km negde, kao da ću da vozim kroz, ne znam, Mongoliju, a ne kroz Srbiju. Baš se sećam tog osjećaja, koliko je to bilo onako mešavina nekog, ne mogu da kažem straha, ali neizvesnosti. Idem u nepoznato, nemam pojma šta me čeka, nemam pojma kako će da bude na tom putu, da li će uspeti da izvezem celu tu rutu od 75 km. Sad mi je smešno iz ove perspektive, ali tad uopšte mi nije bilo sve jedno. Znači i uzbuđenje i ta neka neizvesnost i malo i straha. Adrenalin je bio na jako visokom nivou, kad se setim. I sad za ovaj put do Golupca i nazad i uopšte mi nije bilo sve jedno. Isto sam bio ja svestan da je ovo za mene i za moje dosadašnje iskustvo prilično ozbiljan poduhvat. Meni lično nije problem, ja mogu da vozim na ovom skuteru 500 km bez prekida, ali opet ovo je mnogo duža vožnja od, ja mislim, od svih dosadašnjih koje sam imao. I da vam kažem, spremao sam se ja i za ovaj put. Ne baš nešto dugo, ali juče sam potrošio onako dobar deo dana u gledanju mapa, u planiranju rute, u planiranju vremena koje mi je potrebno da odem i da se vratim. Benzinske pumpe nisam planirao, da budem iskren, jer sam mislio da mogu da odem i da se vratim bez sipanja goriva. Ali dobro, sigurnije mi je bilo sad da ovde sipam, pa da ne razmišljam. U ovom, da sam znao da će ovako da vozim iza kamiona 90 na sat sa 20% gasa, možda ne bih ni sipao gorivo, jer u ovom režimu vožnje ja mislim da on ne troši ništa. Ispred njega je takođe kamion koji vozi 80-85. Da, ovaj sad malo pravi zastoj. Mislim da ću ja polako da pretičem. Pa da se vratim iza mog druga, iza koga mi je bilo super. Sada mnogo više osjećam da me baca vazduh levo-desno. Očigledno ima razlike da li je ispred vas samo jedan kamion ili dva kamiona. Ako su dva, onda je vazduh iza mnogo mirniji, tako mi bar deluje u ovom trenutku. Da promenimo kamion, da ne budemo više iza onog istog. A zašto sad on usporava? Aha, i on bi hteo nekoga da pretekne. Sa ovim kamionima nikad dosadno. A šta sad, dao si levi migavac, pa sad ipak nećeš, a? Džabe, pokušavam da držim noge na ovim kosim površinama, ali mi je malo neudobno. Vidiš, mogao sam nasipam i ovdje gorivo da sam znao da ima. Nema veze. Evo, recimo sada ovako kada mi sunce, kad se nalazi baš iza mene, ja ništa ne vidim na ovom displeju, baš je loš u takvim uslovima. Ovako kad malo ja napravim senku, onda je okej. Ali eto, ako ste me pitali da li mogu da nađem neku zamerku na račun Joyride-a, eto možda to, što displej nije baš lepo, nije baš pregledan u svim sunčanim okolnostima. Sad je mnogo slabiji vetar, skoro da ga nema uopšte. Verovatno sam izašao iz onog najgoreg dela, iz onog područja gde najgore duva. Ovde je sad baš onako lepo i prijatno za vožnju. Koliko drvo, čoveče. Idemo i mi u sporu traku jer vozim 100 na sat, ne žuri mi se nigde.
uživam u okruženju i u prirodi. Nije autoput toliko dosadan kao što govore ljudi. Mislim, meni je bar onako zanimljivo sad da malo blejim levo desno. Gledam okruženje, gledam pejzaže, gledam šta se sve nalazi i dešava okolo. Ops, zaustavljeni. Pokvario se. Šta da se radi? Dobro, držat ćemo se mi ove srednje trake za sad, pošto u desno ima baš sporih kamiona. A toliko sporo čak ni ja ne bih voleo da vozim. Eno je ovala u daljini. I prve naznake Beograda. Meni je sad potpuno okej da se vratimo ovu desnu. Sad kad pogledam malo, pošto ja vozim 95-100 svojevoljno, na ovaj put je bilo sasvim moguće ići i Mustangom. Dobro, malo bi na usponu bio problem, tu on ne bi mogao da izvuče 100, ali ovako u regularnoj vožnji po ravnom i čak po ravnom, a pogotovo nizbrdo, vozio bi Mustang samo tako. Kad sam bio u emisiji na kanalu Samo skuteri, Jovan me je pitao kakvi su dalji planovi, da li već osjećam da sam sad izgustirao ovih 300 kubika i da bih nešto veće. Ja sam rekao ne, meni je ovo sasvim dovoljno, to je ono što sam hteo, to sam i dobio. I ako bih imao ikada materijalne i prostorne i logističke mogućnosti da imam dva skutera, drugi skuter bi bio Sim ADX 125. Uzeo bih ponovo 125 kubika, čisto zbog tog osjećaja avanture, kada sa 125 kubika krenem na neki put od 200-300 km, a Sim ADX 125 ima autonomiju 500 km, otprilike. Samo da vidim, ja moram na ovu gde se ručno plaća. I kažem vam, ponekad mi malo nedostaje da ponovo taj osjećaj imam. Samo da izvadim ja telefon zbog plaćanja karticom. Taman dok stojim ovde. U 51%, super. I da nađem karticu. Evo je, super. Tako da, vratio bih se čak i na 125 kubika u nekom trenutku, zašto da ne? Ok, telefon više ne mora da ide na punjač, to je to. Samo da mi rukavica ne spadne negde. Šta bi? Dobar dan. Kartica, ako može. To. Hvala lepo. Idemo. Sad ćemo malo da ubrzamo, samo da se spojimo sa ostatkom saobraćaja. Mislim, 133, može ako mora, ali kad ne mora, meni je lepo i onako 90-100. Ok, 140, ajde baš da ne preterujemo. Dobro, pokazao si da možeš, sve je u redu, iskuliraj. Pozdrav sa drugare sa Mol pumpe gdje sam kupio baterije. Da nije bilo njih, vi ne biste čuli ništa u ova dva snimka. A da
Da nisam stao da sipam gorivo ne biste čuli apsolutno ništa u ovom drugom snimku. Jer sam zaboravio da stavim mikrofon u kacigu. Magarac. Sad samo da ne pogrešimo, mi idemo Čačak, Novi Sad, Sremska Mitrovica, idemo ovom trakom. Dešava neka parkirana vozila u zaustavnoj traci, gomila njih. Da li je bio neki lančani sudar, nadamo se da su svi ok. Šta god, ima i stranih tablica, ima svega, ko zna šta je bilo. Ne deluje mi da je bio neki sudar, ali previše njih je zaustavljeno. Dobro. Idemo u tunel. Opet jak vetar. Dobro, ajde malo sad da usporimo, ipak i ograničenje je takvo kakvo je. Sad ovdje znam da imaju neke kamere, dve kamere na ulazu u tunel, evo ih ovdje sa strane na ovom stubiću. Ne znam da li mere brzinu, a tako su lepo nameštene da mogu da snime tablicu. Ili samo snimaju dešavanja u tunelu, pa za svaki slučaj, za ne daj Bože ako se nešto dogodi, mada za to bi bila dovoljna jedna kamera, ja mislim. Čim ih ima dve, pretpostavljam da je za merenje brzine. Reče on i nastavi da vozi 105 kroz šta god da je. Nije bilo prekoračenje preko 30, neće ostati bez dozvole, a sve ostalo ćemo lako. Opet jak vetar. To je nekako tema današnjeg i prethodnog klipa. I završavamo sa autoputem za danas. I ja mislim za još neki naredni period. Dok ne odem do ušnog lekara da mi rekonstruiše bubne opne. Ljudi, mislim super je za samu vožnju autoputem, vožnja kao vožnja nije problem, ali buka i vetar i sve ostalo mi je katastrofa. Narode, nakon ne znam ni ja koliko više kilometara, ja ću da vas pozdravim ovdje i da završavam ovaj snimak. U nastavku vožnje snimit ću ono što ste vi vjerovatno već gledali, a to je priča o prestrojavanju, o skretanju i o tim stvarima koje vam traže u autoškoli, kako bih to mogao da okačim i da pomognem, vidi gospodin sa belim šeširićem, da pomognem eto nekome koga to muči. A ako preko telefona nisam uspeo dovoljno precizno da objasnim, da pokažem sad ovako na konkretnom primjeru. Što se mene tiče, ova današnja vožnja je bila fenomenalna. Bilo je par onih loših deonica gdje je stvarno bila katastrofa za vožnju, ali sve osim toga je bilo sasvim lepo. Samo da je vetar bio malo slabiji, ovo bi bilo savršeno putovanje, savršen dan, ali ajde, nije toliko loše. Pišite vi vaše utiske, dajte predloge za neke nove rute kad ponovo budem imao malo više slobodnog vremena. Znači do nekih 5-6 sati u oba smjera da bude. Može i autoput, nije problem. Dajte predloge pa vidjet ću šta od toga mogu da izvedem. Pozdravljam vas, uživajte, idem da snimam tutoriale kako voziti po gradu, pa se mi čujemo i vidimo najvjerovatnije narednog petka, nemam pojma gdje ću da vozim, vidjet ćete i saznaćete za oko nedelju dana. Ajde, to je to. Doviđenja, ćao.